Jel moguće da ti... On nije normalan, kurem ti se. Ko? Ko? Pa samo... E, kaj da živi uvijek. Ne dotiče. Pa vidi, iz toga BFF zna svašta da se roti i pušta. Ne. To ne znam, znam da je to marketing. Znaš za to? Ne. Znaš, stojim na šanku, ovako vrtim cigaru. I znaš kad ti nešto smeta vidu? Ja ovako dignem glavu, ovako ispod stola. Samo što ti kažem, sam budila u klubu kad sam prvi san sanjala, to je najgora stvar kad uradim. Pa šta da radim, Filip me poslao. A, dobro. Što se na mene drži drži Filipa? Da vidit ću kad ja budem probudio, da će ovako bude nežan. Gde je dobro? A da, da, to je ono sad pričalo po šljivu, da. Jebem li ti ženom? A zna... E, ne znam da li da ih znaš. Ko je to? Ko je to? Vidjela sam, vidjela sam. Garantiru mi da li cara Aleksandra. E, onda nije propalo. Šta sam? Nije propalo buđenje. Ne, šta sam sve stvarila, što sam vidjela i čula, to je, nije toliko u stvari. Evo, okej. Ona je imala glasne tijela. Da, da, da. Tako da, okej, okej, jeste fizički, ali ima... Nemaš, daj, ne daj. Da, da. Hajde, ispuši ga. Jesam, jesam, bez puši. Jesi? Da, ali pare treba napraviti srezan, brate, a ne Ha, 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 hvala. Jesu. Dobro. Sad ću, završim, da, da, da. A vidi, znaš kako, od masaže zna da se opuštiš previše. Pa... Marko, volam. Molim te, Marko, znači... Sad te volim još više. Jo, mi se da je spala sata sad, kako bi. Nema ništa tvojega. Oni kad nam montira na dozini usta. A? Uzeli ste mi papuče. E, ti ih ispod tamo ispod kauča. Uzeli ste mi papuče, gole. To je problem, vi ne spavaj se, pa sad da ne zrkaš ovdje, ja? Nije bitno, ja? Nije bitno, e neke masire. Ti se kupa samo Aleksa, uđi. Koliko imaš? Zvijemo pare, pare, crnice, ne polaga. A? Što si rekao, izvijem? Rekao sam lako, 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 Uključivac. Nije jači uključivac. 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 Radio na
Vamo da jebeš kako ljudi. Prođe po skupu na te jebeš. Dobro, nije bila li pođe. Ovo je jebeš. A naša rubin? Ne znam, Ivan, šta je? Nervozno je. Čuvaj toga medvedi. Jovana! Nemoj ljudi, ne, nemoj. Ljudi to ne vole svi. Sad ću ja da moje sve s krompirom vidim. A gotov ti je, mogu ovo da uzmem da ti ovo prebaci? Ne, joj, u Kad uje pera jako, sad svoji tu čorbu da opere.